Twilight. U životu mladog ponija ima mnogo više od učenja. Zato te šaljem da nadgledaš pripreme za proslavu letnjeg sunca na ovogodišnjoj lokaciji. Ponyville. I imam još jedan važniji zadatak koji treba da obaviš. Da nađeš neke drugare. Posmatri to sa vedrije strane, Twilight. Princeza je sredila da odsedneš u biblioteci. Zar nisi srećna? Da, srećna sam. A znaš zašto? Zato što sam u pravu. Proverit ću pripreme najbrže što mogu, a onda idemo u biblioteku da nađem neki dokaz o povratku noćne štrebice. A kada ćeš onda da nađeš drugarice kao što je rekla princeza? Rekla je da proverim pripreme. Ja sam njena učenica i obavit ću svoju kraljevsku dužnost. Ja nemam vremena da tražim prijatelje. Hvala vam. Možda poniji u Ponyvilleu imaju neke zanimljive priče? Hajde, Twilight, makar da probaš. Zdravo? Pa, to je bilo zanimljivo.